Ja ne mogu to da shvatim. Sama ljubav. Patim. Tražim ljubav. Tražiš ljubav? Aha, tražim ljubav. Pa evo ljubav. Simo, tamo, ljubav samo tako. Lako, malo. Meni, malo tebi, teško meni. Mili Bože, ja ne mogu svoje Bože, jer ja volim. Pa to je najlepši trenutak večer. Sve ono prije, to nije bilo ništa.